Pa ovaj put nisu organizovali ni autobuse ni tako dalje i sad već tu vidite razliku koliko su autobusi pomogli na drugom skupu. Međutim, iskreno budem, nisam odgledao ceo protest, vidio sam samo neke isečke, ali mogu kaži da je broj ljudi drastično pao i vezano za tu priču o ujedinjenju, ovaj put su skup podržali samo Zavetnice i Dveri, a DSS i POKS nisu. Šta bi sa Patriotskim blokom i ujedinjenjem? Da li to Vučić uspio da zabije klin između njih, pa da odvoji jednu stranu? Ili jedna strana želi proteste, a druga samo ne želi zato što misli da će biti malo ljudi, da je to bruka, pa ajde nećemo sad. Ali evo, to se sad potvrđuje ova priča što sam rekao koliko je teško organizovati tri ili četiri grupacije u isto vreme. Da li će biti sankcija Rusiji? Ne, mislim da neće biti sankcije, mislim da je to poprilično prevaziđena tema, jer mi ako nismo uveli sankcije na početku rata, kad je bilo bitno, zašto bi sad uvodili? Nićemo promeniti nešto Rusiji, nićemo promeniti nešto Zapadu, a jedno tu možemo nešto promenimo nama, jer ćemo imati velike finansijske probleme. Ali Vučić voli da tu temu povremeno aktivira. Kada se recimo pojavi neka druga bitna, kada skoče neka velika poskupljenja, kada se desi neka afera, on ponovo kaže opet nas strašno pritiskaju, moramo da uvedemo sankcije Rusiji. Koga pritiskaju 2 godine? Šta je s tim Zapadom? Ako taj Zapad toliko moćan i on odlučuje lupi šakom o sto, zašto im treba 2 godine da ga pritiskaju? Kako ga to pritiskaju? Mislim, zašto to toliko dugo traje? Njemu je ta tema bitna isto zbog toga zato što on ispada tu patriote nije uveo sankcije. A znamo da je hteo. Sećamo se što je Vladimir Đukanović govorio o tim sankcijama. Kako više nećemo imati izbora. Deca će vam dobijati otkaze u fabrikama. Evropa će da ode iz Srbije. Otići će sve firme. Ostaćemo ovde gladni i žedni. I šta je na kraju bilo? Ništa. Ima jedna do dve teme koje su zanimljive po pitanju rata u Rusiji, ali to ne daju da se ubaci u mainstream. Vi ste pokrenuli jednu, da, bili ste šverc među oružja. Šverc oružja, koliko ste dugo izdržali na Happy-u nakon što ste pomenuli to? 5 do 10 sekundi, je li tako? I onda su vas prekinuli. Pa da. 5 Dobro, do 10 zvaće me. sekundi. Pa, vidjet ćemo. Možemo da se opkladimo kasnije. Šta je stvar? Ta tema je zabranjena i to je zanimljiva tema. Jako je zanimljiva. Mene je zanimljiva početka rata. Zašto? Zato što je prvi put da se Amerikanci i Rusi slažu oko nečega. Oko svega se I svađaju. Ukrajinci su potvrdili da im I Vučić svi daje se oružje. slažu. Jedina stvar koju se ljudi slažu od početka rata i Pentagon i Zaharovo i Ukrajinci da im Vučić daje oružje. Možemo pomerimo svet. Možda je Vučić taj koji treba da bude Ujedinite. Pregovarač tamo, da. I znate, ta tema je gunuta po strani. Ja bih očekivao ako je Happy, stvarno proruska televizija. I mnogi koji se bune, kaže, nemojte uzmete nacionalnu frekvenciju Happy, on je nacionalna proruska. Ako su oni stvarno proruska, zašto ne napade Vučića za prodaju oružja Ukrajincima? Ako ste stvarno proruska. Niste vi proruska, vi ste pro Vučićeva i zamajavate nas godinu i po dana. Zašto? Pa evo, mi smo sad naučili sve životom u Ukrajini. Učili smo šta su Himarsi, naučili smo razne vrste naoružanja, razne vrste tenkova, znamo gde je Bahmut, znamo gde je svaki zaseok u Ukrajini, ali se ne bavimo našim problemima. I dok druge zemlje, ljudi protestuju zbog porasta cena, zbog ovoga onoga, mi smo u tišini i mi slavimo pobedu, ovi slave pobedu Ukrajinaca u Limanu, ovi slave pobedu u Bahmutu, a mi gubimo vreme. I stalno se priča kako je jedna strana priča kako Britanci siromaše, Nemci zbog ovih sankcija, drugi pričaju da Rusi nemaju šta da jedu. A ja samo primećam jednu stvar, da smo mi osiromašeni. Mi smo u najgoroj poziciji. Nama treba da bude... Verujte, vratio se iz Čečeni, najgore je kod nas. Verujem, apsolutno verujem. Nama Bio su, sam i u Nemačkoj, najgore je kod nama nas. Nama su skočile cene kao svuda u Evropi, možda i gore. Ma i gore. Verovatno gore, ali ajde da ublažimo, nek bude... Nema šta uložiti gore. Pa slažem se. Ali šta je poenta? Nama treba da bude bolje, jer mi nismo imali sankcije u Rusiji, treba da bude najbolje u Evropi, najmanja inflacija treba da bude ovde. Najmanja inflacija. I eto, mi se sada bavimo Bahmutom i sličnim temama, a ne gledamo šta se dešava s nama. I to rade neuspešne nacije. One se bave drugima, ne bave se sobom. Ali je to razrađeno do perfekcije. Rekli ste mi pred emisiju da sada gostujete i da nećete neko vreme gostovati. Koji je razlog zašto ne želite gostovati? Emisije su gledane, ima interesovanja. I ovom prilikom pozivam ljude da podele, lajkuju, komentarišu. Koji je razlog zašto ne želite pa, razlog goste? Je, razlog je, prvo moram sam to da kažem. Čisto znači, kod mene da, naravno, nemam ja zabranjene goste. Nego. Naravno, ne, ja želim da se obratim svojoj publici, ljudima koji me prate. Ja sam tako prestao da gostujem negdje između 2020. i 2021. Kada se završila tema migranata, kada je već to bilo etabulirano, i onda se ljudi počeli da me pitaju, pa šta se dešava, je li te neko ucenio, je li, vratno misle da te neko platio da ne gostuješ, ili si uzeo pare itd. Ja imam jedan mentalitet, kad nešto savladam, ja prekidam to da radim i onda radim nešto drugo ili idem na neki veći nivo. Ovde, vi sami znate, sad malo ću da se hvalim, ali ja kod vas kada sam gost uvek sam u top 5 najgledanijih, a nekada sam bio i najgledaniji u toku meseca. Što je jako teško jer ovde je jaka konkurencija. I sad recimo, ne znam, evo, prošli mjesec sam gledao, jedino ispred mene bio Dejan Zlatanović koji je izašao iz zatvora, Miloma Brkić koji je ovde česti gost i sa Milom Lomparom sam bio izjednačen. Što je jako dobro Milom, za moje godine. Milom koji nije još izašao iz zatvora. Pardon, da. Da, nisam mi rekao da izašao, ako sam za Dejana, da.
I sada kada dođete nekog nivoa, znate, ne bi sada da ponavljam slične stvari. Nego sam danas video Milovana u onakvom stanju, beo ko je papir, bled, sa 20 kila manje, tamo u onoj sudnici, cijela ona atmosfera, mislim, onim advokatima svaka čast, ali ono tužilaštvo, na šta ono liči, ono ponašanje, i publici svaka čast, hvala i Mili Alečković, Mila, svaka je čast kako ga je branila, iako je ona bila u svojstvu publike, ali svaka je čast, vidi se da žena ima iskustva, internacionalno iskustvo sa suđenja, održala je onako solidnu lekciju, održala, boga mi, i sudi, i tužilaštvu, ja se iznadio, ja znam da je Mila hrabra žena, ali onako nešto je baš. Da li je sud dozvolio video snimanje? Ima tonski zapis, to bit će. Dobre, ali to je recimo poprilično loše, znam da na mnogih zapadnih zemalja možete da snimite i video snimak suđenja, i tu se ne iznose neki specijalni dokazi ili ne znam ti šta, pa da javnost ne sme da vidi, ali odgovara im da se o tome ne priča. Tako da se vratim, ići ću malo na pauzu jedno vreme, ali ne brinite se, vraćam se i verovatno ćete me videti ovde. Da se vratimo na proteste, kako će izgledati ovi protesti dalje, šta će se događati, kako je to vidite? Ne deluje mi dobro. Znači, ne deluje mi dobro, ja ne želim da propadnu, želim da prođe tih prvih 10 zahteva, ma ko to tu na kraju pobrao zasluge, ali broj ljudi pada i ne vidimo neke nove ideje, ne vidimo neka nova rešenja koja se nude. Vidimo da se navodni organizatori protesta sve više udaljavaju od izvornih zahteva i sve više pričaju o skupštini, problemama u skupštini i o nekoj tehničkoj vladi, što jako komplikuje stvari. Vidimo tamo da se pojavljaju neki ljudi sa zastavama Evropske unije, da li je ovo skup za Evropsku uniju. Naravno, ne možete uvek da kontrolišete ko će doći, ali bar ne se ogradite, recite da, ovo je skup protiv nasilja, ovo je skup da se oduzme nacionalna frekvencija određenim televizijama. Nemojte da prećutite to. Moram kažem da mi jedna stvar koja mislim da mora se postavi na svoje mesto, to je da ukoliko ovi protesti propadnu, da neki ljudi moraju se povuku iz politike. Ako ste prokockali 200.000 ljudi koji su bili naoštreni, prvo da se sprovedu zahtevi, a možda i da sruše Vučića, a vi ste ih samo išetali dok se nije ispraznila energija, vi više ne treba da se bavite politikom. I mislim da Levica je imala jednu jako dobru stvar proteklih 10 godina, negde tamo od 12. do 18. možda i 20. što su uvek smenjivali svoje lidere nakon neuspeha. Vi ste imali onu fazu kada je smenjen Tadić sa čela DS-a, pa su došli Pajtić, pa Đilas, pa je na kraju došao Lutovac. Pa je u Pokretu slobodnih građana bio Saša Janković, pa je bio Sergej Trifunović, pa je sad došao ovaj Grbović. I negde oko 20. 21. oni su prekinuli da traže odgovornost od svojih lidera, nekako je prihvaćeno da oni gube proteste, da gube razne teme, i mislim da to ne trebaju da rade. Druga stvar, imaju jako veliki niz propalih protesta, na mnogi su ljudi zaboravili, recimo ako sećate protesta koje je organizovao Pajtić, one proteste Osvetlimo Srbiju, oni su propali. Pa smo imali jedan od 5 miliona koji je propao, bilo je jako puno ljudi, ali se nije znao cilj. I sve je namešteno tako da je jedna trenutka politička... Razvodnjavali su ih, da. Razvodnjavali su ih. Pa ste onda imali ove proteste 2017. Mnogi su ih zaboravili, kada je Vučić izabran za predsednika. Po prvi put. I on je pre te proteste, naravno, u svom stilu optužio da su organizatori Milovan Brkić i Teša Tešanović, ako se sećate. To su mu tada bili najveći neprijatelji. I naravno, oni su rekli da nisu organizatori, ali šta je bilo? Protest je bio neutralan politički. Znači, bio potpuno neutralan, ni levo, ni desno. Izlazilo je dosta ljudi, naročito mladih. Onda su se pojavili neki eksterni levičari da bukvalno preotmu protest. Stali su prvi red s nekim banerima, megafonima, bubnjevima i preuzeli kolonu i to se raspalo posle jednu nedelju, dve. Onda ste imali proteste freelancera koja je opet preuzela levica i oni su išli tamo da pregovaraju, koji su propašćeni. Ljudi su zbog tih protesta morali da plaćaju poreze koji inače ne bi morali da je neko drugi prvi.